Pre svega vas pozdravim svoje lično ime kolega koji su zajedno sa mnom, koleginice i kolege koji su pisali ovaj rad. Meni je stvarno žao što na osnovu najaktuelnijih pitanja i najaktuelnijih tema o kojima se ovde najviše raspravlja, možemo da zaključimo da smo mi daleko od izgrađenog sistema, daleko od izgrađenog saobraćajnog sistema i daleko pre svega od izgrađenog bezbednog saobraćajnog sistema. U tom smislu možda je ova tema malo preuranjena za ovaj skup, ali mi smo se ohrabrili da opet pričamo o nečemu što je vrlo aktuelno u najrazvijenijim zemljama kada je u pitanju bezbednost saobraćaja. Pre svega mislim na Holandiju, Švedsku, Veliku Britaniju, koji su pokrenuli ovu priču, koji su prepoznale problem stradanja starijih lica u saobraćaju, koji su ga prepoznali u toj meri da su ga promovisali na nivou Evropske unije, koje su doprinule tome da Svetska zdravstvena organizacija prepozna stara lica kao ranjivu kategoriju učesnika u saobraćaju, koje su takođe doprinule tome da se polemika oko toga šta su stara lica u saobraćaju dosta podigne na viši nivo, pa da na neki način polemiše od toga ko je to neko koga možemo svrstati u aging society ili društvo koje je stari, u lica koja imaju više od 65 godina ili 70 godina ili nešto više od toga. Reći vam kako to stoji od prilike sada. Pre svega, ja bih sam stalo da ne učujem sebe Hvala. Pre svega reći o tome da u zemljama Skandinavije starim licima smatraju one koji imaju više od 70 godina, da u zemljama srednje zapadne Evrope i jugoistočne Evrope uglavnom smatraju da su to ona koje su napunile 65 godina i više. U tom kontekstu i Republika Srbija je sebe prepoznala, pre svega kroz zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima, gde je na neki način definisala ograničenja koja se odnose na vozače koji imaju više od 65 godina starosti. U tom kontekstu prepoznat je problem iz prostog razloga što države i društva, pre svega u Evropi i drugim zemljama u svetu, sve više stare. Reći vam samo primjer da je Republika Srbija na osnovu zvaničnih podataka jedna od zemalja u Evropi koja ima najveću prosečnu starost stanovništva u svetu. I u svetu i u Evropi svakako. Sa druge strane, Republika Srbija, možda da kažem, još uvek nije prepoznala problem stradanja lica starijih od 65 godina u saobraćaju. Sa druge strane, imamo toliko problema u bezbednosti saobraćaja da smo potpuno zapostavili ovu starosnu kategoriju, a vidjet ćete iz određenih statističkih pokazatelja koliko je važno da veliki deo mere aktivnosti usmerimo upravo kao ovoj kategoriji učesnika u saobraćaju. Evo, na primjer, procenat poginulih vozača u broju poginulih lica u Evropskoj uniji u konstantnom porastu od 2001. godine do 2010. godine. Čak za 30% u odnosu na 2001. godinu imamo veći broj poginulih ovih lica u saobraćajnim nezgodama. Pazite, kada država pokušava da definiše ciljeve koje prepoznaju strategijom bezbednosti saobraćaja, jedni od najvažnijih ciljeva su upravo vezani za smanjenje broja poginulih lica u saobraćajnim nezgodama. Ako vam četvrtina poginulih lica u saobraćajnim nezgodama pripada kategoriji stariji od 65 godina, svakako da ćete i mere i akcije, a pre svega i novac, da unapredite upravo smanjenje stradanja ove kategorije učesnika u saobraćaju. Na osnovu podataka koje sam video, a koji su vezani za bezbednost saobraćaja u Republici Srpskoj, ova kategorija je takođe vrlo prepoznata u stradanju u saobraćajnim nezgodama i u Republici Srpskoj. Ali isto kao i u Srbiji uopšte nije apostrofirana. Sa druge strane, i mi u Srbiji verovatno ne bi prepoznali ovaj problem da nas nisu pozvali na jednu konferenciju koja je održana prošle godine u Beču i koja se isključivo bavila bezbednošću starijih lica u saobraćajnim nezgodama. To je prva velika konferencija koja je posvećena isključivo uvećanju bezbednosti ove kategorije učesnika u saobraćaju, gde su mogli da se vide i najznačajniji radovi iz ove oblasti, najznačajnija polja delovanja u kom se uopšte kreće zapadna Evropa i svi oni koji pokušavaju da smanji broj saobraćajnih nezgoda u ovom momentu. Kako
Kako to izgleda u Republici Srbiji može se najbolje vidjeti iz ovog grafikona. Dakle, 25% poginulih lica u saobraćajnim nezgodama u Srbiji imaju više od 65 godina starosti. Kako se to kretalo u jednom trogodišnjem periodu koji su uzeli za analizu na osnovu podataka saobraćajne policije koji se nalazi u bazi podataka Agencije za bezbednost saobraćaja koja je povezana sa odgovarajućim IS platformom i SQL platformom, izvukli smo podatke u trogodišnjem periodu koji su sasvim dovoljni za prepoznavanje ovog problema. Kako to izgleda kada su u pitanju kategorije učesnika u saobraćaju? Ubedljivo najveći procenat poginulih lica starijih od 65 godina pripadaju kategoriji pešaka. Ono što je posebno interesantno jeste da je 75% svih poginulih pešaka starijih od 65 godina život izgubilo na putevima van naselja. Postavlja se opravdano pitanje da li su znakovi naselja u Republici Srbiji dovoljno dobro postavljeni. Ali ja ne bih ulazio više u tehničko regulisanje saobraćaja, njegovu funkciju i ulogu u vezi sa bezbednošću saobraćaja, pošto je to dosta pričano u prethodnom periodu. Jedini drugi razlog koji ja u momentu ne želim da poverujem jeste validnost ili nedovoljan dobro unos podataka od strane saobraćajne policije u koje ja u momentu ne želim da poverujem, s obzirom da su nam to zvanični podaci Ministarstva unutrašnjih poslova. Ne bih posebno apostrofirao karakteristike lica starijih od 65 godina, pošto je to posebno osetljivo pitanje. Sa druge strane, pomenuo sam malo pre da smo sve naše podatke vezali za odgovarajuću IS platformu i na osnovu toga vrlo lako možemo dobiti i ostale pokazatelje. U konkretnom slučaju te iste podatke smo vezali za teritoriju opština u Republici Srbiji i na osnovu toga dobili najrizičnije opštine koje se izdvajaju u odnosu na druge opštine kada je u pitanju stradanja ove kategorije učesnika u saobraćaju. To sad opet ima veze i na osnovu ove meni leve mape i vama leve mape koja je vezana za javni rizik stradanja starijih od 65 godina, da ova lica ginu na putevima van naselja. Dakle, od većih gradskih centara izdvaja se okruženje Novog Sada, ne izdvaja se Beograd, pojedine opštine da, ali ne, svakako Beograd u celini. Izdvajaju se određene opštine kroz koje pre svega prolaze magistralni putevi prvog reda, gde imamo i nemamo postojanje trotoara na tim prolazcima puteva, gde imamo čudno postavljenu odgovarajuću saobraćajnu signalizaciju i u potpunosti neprilagođenu putnu infrastrukturu potrebama svih pešaka, a na kraju pešaka starijih od 60 godina. S obzirom na sve veću izraženu populaciju stanovništva starijih od 65 godina u Srbiji, s obzirom na narastajući problem koji nas očekuje, s obzirom na to da je Svetska zdravstvena organizacija, Evropska unija, Evropska komisija prepoznala ovaj problem kao gorući, ja mogu samo da na neki način obećam sa ovog mesta da ćemo sigurno u Srbiji prepoznati kategoriju 65+ u strategiji bezbednosti saobraćaja kao ciljnu grupu. S obzirom na sve ove institucije koje sam pomenuo, očekivane su da bi istraživanja, projekti i sve ono što treba usmeriti kao povećanje bezbednosti saobraćaja ove kategorije učesnika u saobraćaju trebalo opredeliti ka projektima, da bi trebali ti oni koji su prepoznali ovu kategoriju učesnika u saobraćaju kao ranjivu da opredeljuju novac za unapređenje bezbednosti ove kategorije učesnika u saobraćaju. Očekivanja su da ćemo u narednoj godini i kroz program rada Agencije za bezbednost saobraćaja prepoznati ovaj problem, da ćemo realizovati sigurno najmanje jednu kampanju koju ćemo posvetiti povećanju bezbednosti starijih lica u saobraćaju i na taj način pokušati da budemo inicijalna kapista za realizaciju svih daljih aktivnosti i smanjenje broja poginulih lica koji imaju više od 65 godina u saobraćajnim nezgodama u Srbiji. I kao što je rekao profesor Šotra, očekujemo da na narednom sastanku koji ćemo, nadam se, ovde održati, predstavimo rezultate neke od tih aktivnosti, neke od tih projekata koje ćemo usmeriti kao ovoj kategoriji učesnika u saobraćajnim nezgodama. Sa druge strane, želim još jednom da se zahvalim predstavnicima Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srpske i da izrazim zadovoljstvo što smo imali prilike da možda po prvi put i u Republici Srpskoj, a i u Republici Srbiji apostrofiramo
ovu temu koja je do sad potpuno nepravedno bila zapostavljena. Hvala vam na pažnji.